Svaka nova srijeda ima, kako se kaže. Ali Mićo, šta si ne. Radila kad su ti krali stvari? Onda sam trebala da uđem i da poubijem pola kuće i da izrađem, šta? No, ne, ja sam Milan rekao na rakiju, tako. Svak mora da reaguje neke stvari kad se nekom pokrade. Ovaj, ali o tom potom vidiš. To vidim. Su ljubavne stvari, dobro, okay. Ovdje mogu da kažem sljedeću stvar. Drži oči. Malo prije bilo, ja mislim kao vi svi, nekad se opustite, uste vaše telefone pa šaljete svašta poruke i onda kad se to u tom momentu analizira, to ispada normalno. U nekom vremenu kasnije to ispada mnogo zbiljnije, mnogo možda bude pogubno za neke stvari. Tako, nema niko od vas kako niste poslali nekoj ljubavi, sreće od srca tamo. Ti si rekao na reklamama, ne mora znači to uopšte da je sve što priča Matija je istina. Idemo sad ovo. Koji mi mislimo što da moguće, radimo. Je li moguće da neko priča 100% istinu, a neko laže 100%? Znači, nemoguće. To je nemoguće. Ne kažem, nisam tu nečoj strane, kažem, uvijek tu neđe ima tamo, vamo, istine i ne istine. Ali činjenice je jedna. Metrio. Da. Miljan sam upravo malo prije objasnio da ne može ništa da opovrne to što ona uradila. Ona uradila pa uradila, to svi znamo. Ovdje pričamo o naknadnim dešavanjima gdje bi, ona možda, gdje bi to bilo za maturu još bolnije i stvari gdje ona može maturu da na neki način olakša tu stvar, ali sa novim dokazima ili ne dokazima da se desilo to i to, da je s mamom organizovala to, onda je to jako bolno. Onda to dobija drugu dimenziju. Onda to dobija drugu dimenziju. Zato ja kažem, to je mnogo bitno. Neko kaže, nije bitno, bitno što ona da. Bitno je što je radila, jako bitno kako urađu to. Ako je istina to da ona, viđala sam video ko sa Aleksom, to dostirala, išla, upjetala majku, onda je to mnogo ružno da je to odbila priča. Ako je to lažno da je ta majka odbila lažno. Znači, zato kaže neke stvari, može gledati realno. I vidi, na primjer, Anita je na neki način izazvala gnjev od kada drugara, šta god ona kaže, niko joj ne veri. Ali ona posle sve prizna. Ja kažem, znači, ona treba da svjesno, kao večera što kaže, može da kaže ko šta hoće. Ti, ako imaš argumente da to nije tako kažeš, nije tako, nalaži se. Ako ona laže, bolje za tebe 100 puta. Možda zato što sam ja razočarana, pa sad posle svega je tek ništa ne vela. Jer me je lagala i za te to važno. Da je lagala, pa sad što ne bi bilo ovo istinu. Ja ne kažem da nije, ali isto tako veruje mi da može da bude istinu. Tako da je stvar meni jasna. Sve je u rukama Anite u narednim danima. Tako je. I što je sve radila, treba da ispriča. Da kaže, gospodo, sad imam ja moji 2-3 priče i kaže sve što je bilo. Ako nije, treba da se brane argumentima istinom, mislim da će matori na oba načina da olakša tu stvar. Da će se nije dvije pomiriti, to niko od nas ne može da garantuje. Ljudi su opraštali, Pa Dejan je da Lili prešao preko svega. Bravo. I to za mjesec dana i prije. Tako da ništa pa dobro, nije sporno, trajalo. Ali opet kažem, svak odlučuje o svojoj sudbini, o svojoj emociji. Opet kažem, mislim da će samo... I ovdje će kao u svakom realitu na kraju pobjedi istine i zato što je bilo. Hvala Mićo. Sljedeće pitanje za Anitu. Stavi samo tamo cigaretu.